Pozdrav svima ljudi, ja sam Balkan Pro Gamer HD, a vi gledate Minecraft preživljavanje sezona broj 3. Kao što ste vidjeli, napravio sam svoj intro, kao što ste vidjeli na početku videa. Nije bilo lako, ali uspio sam ga napraviti. Tako da, inače znam da rekao sam da će mi intro napraviti 1.2, ali ja sam mu rekao da ne treba da se kreće sad se mučit, to ću ja na brzinu napraviti preko mobitela i evo. Tako da evo sad ga imam. Meni se sviđa intro, ne znam da li se vama sviđa. Evo kod mene 10 sati i 41 minuta. Tako da malo prije sam se probudio u pola 10 možda, da. Prije možda sat vremena sam se probudio. Pa rekao, a što da ne bi snimio neki video, sad kad imam intro. Tako da, inače ko želi u ovom preživljavanju sa mnom igrat, možemo se dogovoriti. Pa ćemo jedno tu dvoje. Pa ćemo još vidjeti. Ok, sad ćemo tu iskopat kao rudnik neki. Pa ćemo se prikupiti kamenja. Tu podijelom ćemo isto napraviti neku kuću. Tako da barem prvu noć, pa neki frame dropovi, no nema veze. Ok. Uskoro ću igrati na serveru od Double Lave. Ko ne zna ko je on, njegov kanal zove se Double Lava. Double Lava, da. Ima dobre gameplayove. Sjetite ga ako hoćete. Za sada ima 37 subscribera. Ja trenutno imam 8. Polako raste brojka, tako da I saznao sam da, možda vi neki to znate, da neki youtuberi imaju hack. Znači, hack za subscribera. Znači, prijave se na jednu aplikaciju i onda kada se to prijave mogu svakih sat vremena dobiti 10 subscribera. A svako nedeljno, znači svaki tjedan u nedelju dobe po 1000 subscribera. Tako da to je hack. Ja sam ga probao na jednom bezvednom kanalu i radi. Pa gledao sam dosta youtubera i dosta njih je reklo da ovi što su veći youtuberi, što sad imaju 400, 500, znači pola miliona pretplatnika ili 100.000, da oni imaju hack. Pa ne mora značit, a i mora. Znači, neki youtuberi su dostojni te brojke da imaju toliko pretplatnika, a neki nisu. Pa ti koji nisu dostojni da imaju toliki broj pretplatnika, oni žele imati hack. I onda nama lažu i sebi. Tako da pošto ja nemam uopće hack, ni na onom prošlom tom sa kanalu nisam imao. Pošto mi je to glupo, šta mi to znači, ništa. Samo vama lažem, a i sebi. Tako da mi je to glupo. Ja volim biti pošten, ovak na pošten način, da nešto zaradim subscribere ili tako nešto. Tako da prije sam u Minecraftu kad sam igrao sam, kad nisam još snimao Minecraft preživljavanje,
sam uvijek mi nešto falilo u preživljavanju, onda sam uvijek išao u kreativ i onda sam tak hakirao, kao, bio sam haker. Ali sad to više ne radim, pošto mi sad to glupo, ne znam zašto sam to radio. A sad, od kad sam otvorio ovaj novi kanal i onaj Tomislav Fulir, nikad više nisam hakirao ništa, ni tako nešto. Možda sam imao neke aplikacije za, na primjer za skinove da hakiram u Minecraftu. Dobro to, šta to nam nije ništa, samo nam daju skinove i ništa drugo. Evo, pošto je ovo sad prva epizoda na sezoni broj 3 preživljavanje. Snimat ćemo 10 minuta, pa ako vam se svidi ostavite like. Vidjet ćemo još neko skrovište kao svoju bazu. Sutra, ja mislim, izlazi adventure mapa. I znači sutra oko popodne, oko 12, oko 1 adventure mapa, a ujutro oko 10 ili 9 izlazi Minecraft preživljavanje na serveru od Debulave. Tako da očekujte puno videa sutra. Najviše, pa bit će sutra 3 videa u jednom danu, možda čak 4, vidjet ću koliko će mi se snimat. Tako da imate šta gledat, da mi se smire. Tako da, evo, stižemo do 10 subscribera. Možda napravim neki specijal za 10 pretplatnika. Ne znam, još ću vidjet. A vi mi pišite sad u komentare ovog videa šta bi vi voljeli da napravim za specijal 10 subscribera. Bilo to challenge ili tako nešto. Da svi igramo na mom serveru novom. Znate da sam otvorio. Stavio sam na YouTube i na Face IP i port. Tako da ako želite to možemo napraviti neki kao da se svi nađemo na serveru. Kao neki skup, ajmo reći, ili druženje na serveru. Vezat ćemo se tamo, ja ću biti, ne znam, dosta dugo. Tako da već snimamo 8 minuta. Još malo pa ćemo epizodu privesti kraju. Evo, baza nam je neka skoro gotova i kramp nam je skoro puko. Skoro će nam pući. Tako da, evo, ovo ćemo još tu napraviti, pa onda završavamo epizodicu. Kao što sam rekao na početku videa, meni se sviđa baš intro. Nije ni predobar, ali bolje išta nego ništa. Ok. I poštite od Jana, on se na YouTube zove JanXD. Većina vas ga već gleda, ja mislim. Tamo Minecraft preživljavanje, mini igre, razne druge igre, GTA San Andreas. Ne znam hoće GTA 5 snimat, pošto ima na PlayStationu 3 GTA 5. Ne znam da li će to snimat, nije ništa rekao. No vidjet ćete vi sami. Ima puno tutoriala kako staviti, na primjer, teksturu u Minecraft. Naravno on snima na kompu. Makar možda vas većina zna kako staviti teksturu. Tako da, ako se sviđa njegovi videi, dobro se prihvati na njegov kanal, od Debulave i od mene. Naravno. Ok, evo 10 minuta snimamo.
I ljudi moji, ako vam se svidio ovaj kratki neki video, ostavite like, pretplatite se na moj kanal, komentirajte ako vam se sviđa intro, komentirajte šta da napravim za 10 subscribera specijal. I ništa, mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!